Na inicijativu građana gradske opštine Zvezdara, naselje Mirjevo postaće bogatije za jednu od najvećih 5 zona u našoj prestonici. Kako se odvijaju radovi na izgradnji parka za kućne ljubimce, to ovog jutra proverava naša Maša. Ja ti želim dobro jutro, kaži nam gde se tačno nalaziš i kada će radovi biti završeni. Drago, dobro jutro, želim i ja tebi, dobro jutro svim našim gledaocima. Ja se ovog jutra nalazim na adresi Matice Srpske na Zvezdari u naselju Mirjevo, nedaleko od sportskih terena na Mirjevu, na Stojčinom brdu. I upravo na ovoj lokaciji će imati priliku da pogledamo realizovanu malu pobedu sugrađana koji će dobiti svoju 5 zonu tačno 1. marta. Radovi se završavaju za 2 nedelje, njih izvodi javno komunalno preduzeće Zelenje Zelenilo Beograd, a kako napreduju radovi, šta je još ostalo da se završi i naravno kako će ovaj veliki prostor biti uređen, pa samim tim poboljšat ćemo statistiku 5 parkova u našoj prestonici kod 2014. godine iznosi 14 parkova. O tome ovoga jutra razgovaramo sa gospodinom Vladanom Jeremićem koji je predsednik gradske opštine Zvezdara. Želimo vam dobro jutro. Dobro jutro Mašo i pozdrav naravno gledalcima Uranka. Pa evo kao što vaši gledalci mogu da vide, otprilike je neka završna faza radova na izgradnji ove popularno nazvane 5 zone, odnosno ograđenog prostora gde će svi vlasnici kućnih ljubimaca moći svoje, da kažem, ljubimce da izvedu. Dakle, Zelenilo Beograd radi ovu površinu, a interesantno je da se na ideju, odnosno na realizaciju te ideje došlo na osnovu peticije koje su građani ovog dela naše opštine, dakle u Mirjevu, na ovom Stojčinom brdu, podneli gradskoj opštini Zvezdara. Mi smo se obratili Zelenilu Beograd i nekako vrlo brzo su se kockice poklopile, tako da se krenulo u realizaciju ovog projekta. Dakle, kao što vidite, radovi su počeli... Najpre da kažemo kako izgleda ovaj prostor i kolike su bile potrebe pa je pokrenuta i peticija? Pa ovo je bio jedan, da kažem, onako neuređen prostor, jedna površina gde apsolutno, dakle, nije bilo nikakvog sadržaja, s obzirom da očigledno dosta naših komšija ima kućne ljubimce, pojavila se i ta potreba da se ovaj prostor uredi i da bude upravo namenjen za igru kućnih ljubimaca. Tako da, kao što rekoh, negde početkom decembra su radnici Zelenila Beograd krenuli sa izvođenjem radova i to ide po nekoj svojoj dinamici. Očekivani rok je za završetak je 1. mart, tako da očekujem da će to naravno i biti ispoštovano, jer i ove vremenske prilike nekako idu na ruku, pa nam je izostala ona prava zima, tako da mislim da mogu da rade. Inače, ukupna površina ovog prostora je negde oko 900 kvadratnih metara, od toga će 630 kvadrata biti praktično pod, da kažem, tom nekom travnatom podlogom, a ostatak je upravo ono što sada polako dobija konture, a to su ove staze i prostor gde će biti postavljeni ti rekviziti za igru kućnih ljubimaca. Biće ukupno 5 tih rekvizita za kućne ljubimce, biće postavljene i 3 đubrijere, a kao što vidite, sređivane su i ove staze tik pored ovog prostora, tako da i novih 5 klupa će biti za odmor vlasnika kućnih ljubimaca dok se oni igraju, oni će eto moći tu da sede. Ukupna vrednost investicije je negde oko 5,5 miliona dinara, tako da kažem, eto, drago mi je da i na ovaj način izlazimo u susret jednoj od inicijativa naših sugrađana. Inače, pre par godina je nešto slično urađeno i kod 6. Beogradske gimnazije, a mi smo kao gradska opština Zvezdara raspoloženi da čujemo i dalje koje su to sugestije, odnosno predlozi naših sugrađana, ne samo za ovo, nego generalno za uređenje određenih prostora naše opštine. Mi ovde takođe možemo pogledati i uređenu teretanu na otvorenom, koja će se nalazi nedaleko od ovog 5 parka i zapravo liči na blok 24, na taj uređeni zeleni park i park za kućne ljubimce, odakle smo nedavno izveštavali. Ovog jutra imamo priliku i da pogledamo sugrađane kako šetaju svoje kućne ljubimce, ali taj ambijent će biti potpuno drugačiji od 1. marta.
Tako je, upravo tako. Dakle, neće više morati da šete ovako po ovim drugim površinama i već će imati ovde mogućnost. A kad smo već pomenuli životinje, samo još na kraju da iskoristim priliku i da kažem, ovo je lep prostor za one koje imaju svoje vlasnike. Mi ćemo ovih dana potpisati ugovor o saradnji sa organizacijom Animal Rescue Srbija, tako da ćemo povesti računa i onim, da kažemo, napuštenim životinjama. Napuštenima, tako je, jer i oni zaslužuju da imaju neke, da kažem, uslove kakve treba da imaju. Na koji način ćete se priključiti u saradnju sa njima i da li se već sad zna plan na koji način će Gradska opština Zvezdara pomoći njihovom radu, jer znamo da oni to rade i volonterski, a da su uvek tu da iz nevolje spasu svakog kućnog ljubimca, odnosno napuštenu životinju. Upravo tako, mi smo obavili neke, da kažem, preliminarne razgovore. Oni imaju zaista više kvalitetnih projekata koji i kroz neku edukaciju dece već u školama, a i kasnije kroz konkretan vid pomoći mogu da doprinesu da nešto što objektivno jeste problem u smislu tih napuštenih pasa i tako dalje, da to može na pravi način da se uredi. Koje u ovom trenutku inicijative su ugrađena pristižu? Koji su još delovi, odnosno naselja vaše gradske opštine, mapirana kako bi se poboljšali uslovi za svakodnevno funkcionisanje, a pre svega da stavimo akcenat na javne zelene površine? Upravo tako, tu se pre svega odnosi na, da kažem, unapređenje tih nekih infrastrukturnih stvari i meni je drago, ja ću današnji dan iskoristiti da obiđem na nekoliko lokacija radove koje se obavljaju. Imamo, dakle, asfaltiranja Šibenika, Bukureške ulice, Volgina koja se jako lepo uređuje onako sa makadam kockama. Posebno mi je drago da smo krenuli sa rekonstrukcijom dečijeg igrališta u Mikenskoj ulici u Malom Okrom Lugu. Radi se rekonstrukcija vodovodne mreže u Milana Gligorijevića u Velikom Okrom Lugu. Radi se takođe i nova fasada na objektu policijske stanice Zvezdara, zašto smo krajem prošle godine izdvojili sredstva. Tako da ima zaista dosta aktivnosti, ali je najvažnije upravo to što ste rekli, ta jedna neposredna, direktna komunikacija koju imamo sa građanima i praktično naše i obaveze jeste da osluškujemo ono što jesu njihove potrebe i da onda zajednički činimo Zvezdaru još lepšom i uređenijom za život. Dok mi u ovom trenutku posmatramo park za kućne ljubimce, kakva je dalja dinamika ove naredne nedelje, će biti kako iskorišćene, da li će se rok ispoštovati? Evo, ja bih voljela još malo da prošetamo, da otvorimo lepo ovaj prostor. Evo, ja sam siguran da hoće, jer kažem i prema prognozi meteorologa i vremenske prilike će ići na ruku, tako da ono što je bio najteži i najveći deo posla, to su ti, da kažem, građevinski radovi, to je uglavnom završeno, tako da sada dolazimo u onu fazu onako onog lepog uređenja, a to je, dakle, postavljanje te zelene, odnosno površine pod travom, postavljanje rekvizita, kao što sam rekao, ograda je već tu, ograda je inače ukupne dužine 120 metara, tako da će apsolutno biti sve onako što se kaže po propisima. Koliko je ukupno stanovnika naselja Mirjevo i da li se zna koliko njih je potpisalo ovu peticiju? Evo, ovog jutra, stvarno, ovim ranim jutarnim časima, pa evo, na svakom uglu vidimo nekog vlasnika kućnog ljubimca. Nisam siguran da će tačno broj pogoditi, ali znam da je par stotina bilo oni koji su potpisali tu peticiju i to je nama praktično i bio signal da je to definitivno nešto što je potrebno i zato smo, kažem, i krenuli zajedno sa Zelenilom u realizaciju toga. A inače, peticije su inače jako, jako važne, tako da pogotovo vodimo računa o Mirjevu, koje je najveće beogradsko naselje. Neke procene kažu da ovde živi možda čak i 70-80 hiljada ljudi, tako da zaista se trudimo da i na ovaj način, a i na svaki drugi, omogućimo da imaju kvalitetnije uslove za život i rad. Mnogo vam hvala na svim informacijama i sastaćemo se ovde 1. marta da vidimo kako će izgledati nova pet zona, pa jedna od najvećih koja će biti u našoj predstavnici. Ja ću za sam kraj reći da je javno komunalno preduzeće Zelenilo Beograd od 2014. godine radilo na izgradnji 14 pet zona i 72 teretane na otvorenom. E pa naselje Mirjevo će dobiti, dakle, svoju pet zonu, ali pored toga očekuje se u narednom periodu da parkovi za kućni ljubimci budu izgrađeni i kod Ušća i u parku Bele vode, na Voždovcu, na Banovom brdu. Mi ćemo to naravno pratiti, a konkretno ovaj se nalazi na dresu Matice Srpske, odmah pored terena u ovom naselju. Drago, naravno da ćemo izveštavati, a sada ću se lepo posvetiti ovim kućnim ljubimcima, pošto ovde još uvek ne možemo da se igramo, pa sve do 1. marta. Drago!
Dobro, hvala ti, Maša.